Mihal Majorski, ugledni poljoprivrednik iz Stare Pazove, prošle godine je pokušao, a ovog proleća i zapravo ušao u novi posao gajenje začinske paprike. Na parceli od 1,5 jutra začinska slatka horgoška KS6 paprika trenutno je u intenzivnom porastu. Do kraja meseca paprika treba da cveta, sledi zametanje plodova, a onda i pojava prvih paprika. Lane je to bio početak, a ove godine je mnogo ozbiljnije. Potpisali smo ugovor, znači ovo ide znači za mart ono šta, telek papriku, znači sa njima smo uradili ugovor, ali jedan deo ćemo ostaviti i za preradu kući. Znači da, sad kaže, da je osušimo i sameljemo, znači zabijačke će to bude, tako da nam treba malo i začinske paprike. Kako bi osigurao dobro stasavanje biljke, koja zahteva mnogo vode, naš sagovornik je uveo sistem za navodnjavanje za koji je podigao kredit. Do kraja imamo mi tu dosta dug period i tu će sad početi velike temperature i navodnjavanje mora da bude. Imaš dva bunara ovde, to si finansirao sam? Da, izbušili smo dva bunara, znači na dve parcele, na jedno je sad, ajde, crni luk, ovde je paprika, to smo sami finansirali, a jedan deo smo dobili kredit od Fonda za razvoj. I tu smo kupili tifon, znači pokretni sistem za zalivanje. Majorski poseduje sušaru za papriku, potreban mu je još mlin, a tehnologiju sušenja začinske slatke paprike je bez problema savladao. Paprika ne može odmah da se suši, ona ima jedan period dozrevanja, znači morati jedno mjesec dana da bude raširena, na, što kaže, da ona prirodno još dozri. Znači sazri, onda ide u sušaru, posle toga ide mlevenje i to je to.